šta imaš? Pevam u 3 šira u skupu. I narukvica? Pa ono. Klasika, je li tako? Nije, ovo je prijatelji. Prijatelji su u pitanju. Dakle, do jutra verovatno te očekuje onako velika zabava. Pa ono već mešaju svi, znaš, ono, svi igraju kolov, zezaju se, znaš. Da, za one koji te eventualno ne znaju, da kažem da je to J ili Age na šatrovačkom, je li tako? Da, Age. Pričali smo malo, lepo zvuči na engleskom, pazi, Age, pojavi se kao James Brown tamo i odigraš. Reci mi, si svirao negdje, radio nešto ovih dana, bilo te? Pa radio sam na Tari za Novu godinu. Aha, da je u Morici bio sam 4 dana tamo, malo sam odmarao. Je bilo praštanje, je bilo mislim, pucanje, igranje, iskakanja? Pa nije, stvarno su bili fini ljudi, stvarno nikakav problem nije bio, ni eksces, ni ništa, svi su baš bili dobri gosti i veselili se, svi igrali, baš je bilo lepo. Lepo je bilo. Za večeras šta će to biti nešto od ono što već ceo narod peva, nešto novo ili ćeš ipak nešto kao što je manje malo bilo? Pa nemam pojma da im šta će pustiti u režiji gore. Pa ali odmah vataš playback? Pa I love Jackie Love, znaš, Juringa i to. Jackie Love, a pre Jackie Love samo da vidimo gde se nalazi koleginica Duška Jovanić. Duška,